U sklopu lokalnog akcijnog plana zapošljavanja grada Pirota za 2023. godinu planirane su 4 mere. Tokom ove godine realizovali smo obuke na radnim mestima kod poslodavaca. Raspisali smo u toku početkom godine konkurs za javne radove i stručnu praksu. Evo danas ćemo uručiti ugovore svim onim licima koje su dobila u okviru ovih mera svoje ugovore, tako da očekujem da realizacija ove dve mere krene vrlo brzo. Ono što mogu da najavim, da ćemo 20. maja imati konkurs za samozapošljavanje. Prethodnih dana je pozitivno rešen i naš zahtjev za sufinansiranje mere, tako da ćemo sa 9,9 miliona finansirati meru samozapošljavanja. Što se tiče javnih radova, mi smo kroz budžet grada izdvojili 5 miliona dinara, planuje da se na javnim radovima angažuje 45 lica. Što se tiče stručne prakse, budžet za stručnu praksu iznosi 8 miliona dinara. Doneli smo odluku da se podrže 28 lica, uglavnom visokoškolaca, međutim, zbog nedostataka određenih zanimanja na evidenciji nacionalne službe za zapošljavanje, nismo bili u prilici da realizujemo ovu meru u potpunosti, tako da danas dodeljujemo 21 ugovor. Takođe koristim priliku da napomenem da ćemo zbog toga što nismo u potpunosti utrošili sredstva namenjena za stručnu praksu imati novi konkurs tokom septembra meseca i nadam se da ćemo nakon toga u potpunosti realizovati i ovu meru. Tako da sve u svemu, sve ono što je planirano u skladu sa akcijnom planom se i realizuje, tako da vrlo brzo ćemo realizovati i verovatno do kraja septembra, oktobra meseca u potpunosti akcijni plan.